Danas dosta pričamo o humanitarnom radu i generalno o humanosti, što mi je jako drago i stoga ću vam sada predstaviti moje gošće koje mi dolaze iz organizacije Inner Wheel, odnosno organizacije koja pri Rotary klubu odavde iz Zrenjanina. Sa mnom su Olga Gombar i Vesna Subu. Dobrodošle. Pre svega u Vikendicu. Vi ste juče koliko imali jedan lep događaj u osnovnoj školi Jovan Cvić ovde u Zrenjaninu. Naša televizija je i najavila taj događaj svakako. Zanima me prvo kako ste zadovoljni, kako je prošao taj prvi događaj tog tipa koji je odigran juče. I da pomenemo o kome događaju reč. A može, Olga? Može. Prvo da vam se zahvalim što ste nas pozvali i što ste hteli da ispratite ovu našu radionicu. Inače, naš klub postoji 24 godine i do sada smo uglavnom donacije davali institucijama kao što su škole i zdravstvene ustanove i od svojih para koje smo davale kao članarinu klubu. Ovo je prvi put da smo napravile neku radionicu u koju mogu da se uključe i drugi ljudi. Prvenstveno mislim na roditelje dece koji pohađaju školu Jovan Cvić. Da, radionica je nosila naziv Razigrane sakcije. Razigrane sakcije, da. I zadovoljni smo odzivom i jako nam se dopalo sve ovo, pa bi voljeli da napravimo i neku tradiciju u našem klubu, da nastavimo. Šta je cilj bio jučerašnje radionice? Cilj je bio da sakupimo novac za opremanje dnevnog boravka za decu u školi dr. Jovan Cvić, pošto nisu imali dobre uslove. Negde pre nove godine jedna od naših članica donela je mail u kome traže pomoć za dnevni boravak i onda smo mi došli na ideju da malo povećamo tu donaciju na taj način što ćemo pozvati i druge ljude da se uključe i onda smo napravili tu kreativnu radionicu gde smo imali i moderatora Isidoru Dunđerski koja je akademski slikar koja je deci, roditeljima i nama članicama kluba i našim gošćama pokazivala kako da slikamo na saksijama i bilo je to jedno jako lepo i uspešno druženje uz glavni cilj te akcije da smo sakupili novac da doniramo i da će dnevni boravak u školi Jovan Cvić od sada biti lepši. Bravo, a kako ste došli uopšte na ideju da, što se kaže, negde istupite iz svojih dosadašnjih okvira humanosti, odnosno humanitarnog rada, evo može Vesna da vam kaže? Takođe bih da se zahvalim što ste nas pozvali. Pa jednostavno smo želeli da malo, da kažemo, povećamo taj fond novca koji ćemo investirati za te humanitarne akcije. Shvatili smo da iz članarine prosto nije više dovoljno novca za neku iole ozbiljniju aktivnost. I onda smo rešile da to pokušamo na ovakav način. Da kažem, ovo je naše prvo iskustvo u smislu da smo mi organizatori takve jedne aktivnosti. Međutim, mi smo i učestvovali u akciji koju je organizovao Rotaract klub na sličan način za Božić prošle godine i ove godine ponovo. Pravljenje božićnih venčića gde je, da kažem, novac koji je tada opet na sličan način bio prikupljen dat za lečenje prošle godine jedne devojčice iz Zrenjanina, a sada jednog dečaka. Tako da, eto, to je bilo jedno iskustvo gde smo videli da može i na takav način da se prikupi novac za ciljeve koje postavljamo u vezi humanitarnih aktivnosti. E sad, ono što verujem da zanima i gledalce, odnosno gledateljke, naročito jeste kako se može postati član vaše organizacije, odnosno članica vaše organizacije, da li je potrebno neke uslove da ispunjavamo, na koji način možemo da pomognemo i da to prenesemo organizaciji? Pa evo, rekla bih samo da je organizacija, odnosno Inner Wheel klub, deo jedne šire međunarodne organizacije koja se zove International Inner Wheel i koja svoje klubove ima u preko 100 zemalja sveta i broji preko 100.000 članova, odnosno članica žena. Znači, to je ženska organizacija, organizacija u kojoj su članice žene. Inner Wheel klub Zrenjanin postoji 24 godine
i bio je prvi takav klub u tadašnjoj Republici Jugoslaviji. Tako da mi imamo, da kažem, jedno bogato iskustvo humanitarnog rada, jer cilj ovog kluba jeste pre svega da pomogne lokalnoj zajednici, ali da se to odvija kroz razvoj prijateljstva i razumevanja među ne samo članicama kluba, nego i sa širom lokalnom zajednicom. Članice kluba su vrlo otvorene za svako novo prijateljstvo. Vrlo rado prihvatamo nove članice, nema posebnog nekog, da kažemo, uslova da bi neko da neko pristupi članstvu u klubu. Jedini pravi uslov je da želi da se bavi humanitarnim radom i da, znači, prihvata ove ciljeve koje ova organizacija ima. Mogli bismo i da pomenemo koje su trenutno, eto, negde članice vaše kluba, iz kojih sve, ajde kažemo, sfera, oblasti poslovanja dolaze, delatnosti? Kada je klub osnovan pre 24 godine, njega su sačinjavale žene rotarijanaca iz 5 gradova u Srbiji, iz Beograda, Zrenjanina, Pančeva, Kikinde i Novog Sada. Članice našeg kluba su tehnolozi, ekonomisti i raznih drugih zanimanja. Starosnih ograničenja nema, tako da sve mogu postati članice kluba koje imaju dobru volju i želju da se priključe. Moto našeg kluba, kao i Rotary kluba, je služenje i druženje. Znači, svaka članica treba da ispunjava ta dva uslova, da voli da se druži i da želi da služi. Dobro, šta ćete vi dalje kroz služenje i druženje, jel da? Dalje, šta želite u stvari negde da postignete? Postoji neki cilj specijalan, da kažemo tako, za ovu godinu, neka misija koju želite da ostvarite? Pa ne mogu da kažem da postoji misija samo za jednu godinu, pošto naš cilj je da pomognemo što više ljudi, kako da kažem, da dopremo do što više ljudi i da našu pomoć dobije što više dece i što više žena. A kako selektujete kome ćete pomoći? Da li se oni vama obrate za pomoć ili vi prosto osluškujete dešavanja u gradu i na taj način odlučujete? I jedno i drugo. Nekada nam se obrate za pomoć, a nekada i same se setimo da bi mogle pomoći nekome. Recimo, ove zime, kada smo trebali božićnu akciju da imamo, primetili smo aktivnosti muzičke škole i jako nam se dopalo što oni priređuju humanitarne koncerte, skupljaju slatkiše od kojih prave paketiće za decu sa Kosova i Metohije, i mi smo se odlučili da nagradimo tu njihovu humanost, pa smo i mi njima poklonili panele za note koje će oni koristiti u svom obrazovnom radu i na nastupima koje budu imali. Pa lepo. Da li imamo u planu već neku narednu akciju? Pa mi svakako planiramo za Uskrs, to nam je tradicionalno, znači za velike praznike kao što su Božić i Uskrs, uvek imamo akcije, tako da planiramo akciju, ali za sada nismo još definisali ciljnu grupu, znači kome ćemo zapravo usmjeriti ta sredstva, tako da, eto, još imamo malo vremena da o tome razmislimo. Ono što nam sada predstoji jeste deo saradnje sa Innerville klubom Beograd. Sljedeće nedelje idemo u Beograd. One članice Innerville kluba Singidunum održavaju opet jedno humanitarno veče za prikupljanje sredstava za materinski dom u Beogradu. To je dom namenjen mladim ženama i deci. Tako da, eto, ćemo učestvovati u tome i kroz tu saradnju međusobnu pokušavamo da nekako uvećamo ta svoja sredstva, kako oni svoja, tako isto i mi svoja, znači, jer i oni nama uzvraćaju takve
da kažemo, aktivnosti. Tako da onda prosto to je opet jedan od načina da se što više novca sakupi i da onda ta akcija bude što uspešnija. Pa ja vam želim da vam svaka naredna bude što uspešnije, upravo tako. Hvala vam puno što ste bile danas moje gošće. Hvala vama. Ispričale priču o vašoj organizaciji i svakako pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala puno. Hvala lepo.